Počelo je s time da smo ono tražili najljepše mesto u Srbiji i stvarno smo našli jako lijepa mesta. Sad smo došli do toga da pakujemo se i zbogom Srbijo. Ali hajde da krenemo od početka priče. Zašto smo obilazili lijepa mesta? Pa, bili smo kod veterinara i naš pas, iako ima tanke nogice, je gojazan za svoju rasu. Ti neko veterinar si debel? Veterinar nam je rekao da trebamo da krenemo na trening sa psom i tako je započela transformacija hlada. Danas krećemo fitness transformaciju hlada. Jel ti želiš da smršaš? Ajde, Kiru, neće da smrza, sadari u njemu jako tijesku u život. Koliko ima kila da ga izmerim? Ugojio se od prošli put. 11,4. Znaš šta ti rekao, doktor? Možeš da smršaš. Izbog izgleda, zbog zdravlje. Ne znam da ćemo umjeti nešto ishranu, da će ostati istim granulama. Hlad najviše voli da istražuje prirodu, tamo trči i njuška svaku glupost, ali ako želim da ga izmorim, moram i ja brzo se krećem sa njim. A za to mi trebaju nove patike. Ovo je neka nova faza mog života jer pre sam bio lik koji uvijek nosi iste patike. A sada? Kupujemo Dario 14 par patika za mjesec dana. Kao prvo imam samo... Koliko imaš? 8 patika možda imam. 8 imaš. I od toga su samo 3 za trčanje, razumeš? Znaš koliko ja imam dvoje. Okej, imam off-road patike za trčanje, ali nemam off-road, rest day, recovery, comfort, trail, max shoes, razumeš? To mi je everyday, recovery, trail, ići gravel, razumeš, možeš ići. Nikad me neš razumeti, brate. Nemoj ti objašnjavam. I razumeš, većinu patike koje imam su lifestyle patike, to nije za trčanje, razumeš? No. Imaš razliku između trail, imaš road, imaš recovery. Zašto ja koristim, pomoš šta ja nosim? I ja uopšte nisam opsednut s time da trošim pare na patike, nego da to radim zbog hlada, razumeš? Kako će trčim s njim po šumi kad je recovery day, razumeš? I nemam carbon plate za trčanje za po šumi, razumeš? A imam samo po betonu. Znači to su ti tehničke patike, kad skrećeš ovako brzo kad ideš, oni su ti fleksibilni, imaju carbon plate u sebi, ovo ti je za put. Kad spojiš sput i ovo komfort, sa offroadom dobiješ... Ovo vidiš, i dobiješ off-road mekanja, dobiješ komfort, razumeš? Pad, razumeš, sa Jonana ovog je 3 mm. Znači imaš 3 mm pad, razumeš? To ti je dobro kad ovako rolaš kad trčiš. Ali ovaj nema carbon plate, zašto nije race day, ovaj ti je recovery rest day. Road runners, razumeš, znači imaš comfort, fresh foam, razumeš? To ti je za rest days, off days. Ništa ne kontam. Ja nijem te patike, kontaš? Jer kad imam rest day, kad nije rest day, off race day, kontaš? Rest day. Čim je on otvorio čips, ti si došao? Ne može. Ovo je deo problema hlad, razumeš? To radiš. Evo još jednom prema što smršaš, može. Ajde. Jaaa. Less cheat meal. A razumeš da hlad ima rest day off-road šape, razumeš, drugače bi bila priča, ne bi bio lik takav. Mrak, kakav imaš rest day šape, jel skratiš long ili ostaviš? Why are we still here? Just to suffer. Znaš, ovo nisu gravel road patike, ali šalim se, ajde da ima. Ti probaj da me stigneš bolje. Sad ćemo vidimo koliko su nam brzi kerovi. Trče 55, doduše bio u prašini. Inače trči brže od toga, mnogo brže. Sigurno može 70. Hlad! Brže ste crkli sa obojicom hlade. Hlad, jel osjetiš kako se topiš, a? Koliko se je? 27? Da. E sad razumeš da si imao race shoes on, da nije bio gravel road, razumeš da nije bio rest day off road, razumeš? Sigurno mogu 40 sat. Šta je, pogledaj put, brad. Sad ćemo imamo off-road carbon car gume. To je SUV kao. Zezno, promašili smo put. Znači, verovali smo navigaciji, nismo koristili mozak i sad imamo još 50 minuta. I ali ako ništa, baš je bilo lijepo ovo, brate. Navigacija pokazuje da idemo kroz neku prugu, brate. Nema puta. Goco, gde mi idemo, brate? Šta je ovo? Sad kad dođemo i kažu nemam keroj. Na TikToku smo vidjeli takozvani Tajland na sat vremena od Beograda. Pored Sremskih Karlovaca se nalazi ostrvo Ko Chang. Ima velike peščane plaže i izgledalo je kao savršeno mjesto da trošimo energiju. Ali kako smo prilazili ostrvu, shvatili smo da se Dunav podigao, a od plaže ni traga. Dobro, opet, to je samo jedna strana ostrva, sa druge strane je možda bolje. Bravo!
Dobre, bre. Jaga lepa. No, nismo poneli, brate, peškire. Kolimo. Ovde je toliko insanely chill. Znači, ovaj hlad toliko vuče, lik nije normalno, bret. Što da ljudi samo spavaju, leže, bret. A da, a gde je plaža inače, s te strane? Pa ono, da. Da, to je dunavska voda, nije najčistija. Aha, kak je sad ovo obuće? Je li sad vodi, imaš carbon fiber off-road trail? Vodi, tvoje se već isprljala. Znači, mrak mi je stao, nemo niće, komentarišem mrak. Ništa. Želim da prećutim taj deo mog života. Znači, ovde se bila pre velika plaža, ali se podigla voda. Ovo je baš blatnjava, ljudi. Baš je. Baš je klizalo, pazite. Do desetak minuta smo tražili plažu, ali ništa od toga. Pre nego što smo odustali od ostrva, malo smo izblijeli na ćošku. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Five forever. 18 hour arm workout. Traži pilule za dijetu. Nema ih hlad, tražio sam ja. 14. dan u Survivoru. Sparne, komarce nas ubijaju, smršao sam 14 kila. A sada slede Sremski Karlovci. Mesto gde sam ja zaprosio gocu. Znaš što nisam, kad smo dolazili nisam razmišljao, sad kad sam došao sve me udarilo. Ali, oh my god, eno je kapija, znam da smo sedili na onoj klupi. Znaš da si ti ta pičao kao da si mislila da ćeš kao da se van Srbije venčaš? Pa da, i na kraju smo to uradili. Sad se vraćamo da kažemo fontanje, da smo se venčali van Srbije, gledaš to lijep kijer. Ne živim. Stvarno, mogu si se pokvarili vodu. Pokvarila se voda, brate. Hvala ti, bro. A je legit pijaće ili nije? Znači, pa ako popiješ vode, onda ćeš da se oženiš. Pa u Srbiji. Okej. Okay. To može zato što ja nisam venčan, brate. Može meni okej okay, za to, brate. Nije lepo. Nama je ukus našeg braka. Čajem s rajsom. Nismo htjeli da odustanemo od ovog dana. Hlad je morao da sprži sve kalorije. Zvanično krećemo. Haj, debeli si spreman. Hlad? Sjetimo? Da vidimo, jel valje ove patike, šta? Ovo je baš nizbuda. Ajmo plan, ne znam se da ustaje. Au, brate. M strmo, M blatnjavo. Ne znam kako će boli goca ovde. Koliko ima komarac. Još se naduvu sa onim sprejom. Moguće ovo. Ja moram naduvati uši, brate, jako me nerviraju. Znači, ovo je toliko ljudi klizalo. Ja sam tu sad trčao, nije toliko strašno. Aha. Ti imaš tvoje karbon patike. Aha, šta je sada? Bole Subway Surfer, bet. Nikad nismo išli ovako blatnjama, ljudi. Nas definitivno dve stvari smo zeznuli. Prvo ono s plažom, sad ovo s blatom. Znači, da li meni komarci leta oko face, brate? Ko ono, mesec oko planete zemlje, brate. Ali loše, ovdje brate, sve džungla postala. Tu ti ispao? Dobro si kontao, brate. I ti si se okliznuo? Da, ali nisam pao, sam se ono u pulu okliznuo 100%. A morate bolje patike nabaviti. Ja, ova kopriva, brate, sav si išurio ljudi. Ne volim koprivu nikako, brate. Imamo problem što nemaju opremu, a baš je blatnjavo. Baš sam bio, hajde da trčimo po planinu. Onda kad se malo osuži, doćemo ponovo šta. Znači, dva faila, brate. Ah, kako je lijepo ovo iza. Gle, kako sam dožavio. Ja bar malo tu dotrč. Hlad, nisam uspio ti izmorim, a? Ovdje je bilo top trčati ljudi da nema blata. Misliš, što najgore meni je topi po blatu. A glupo mi njih da ostavim. I mrak nešto deluje humorno, mogu ti reći. Beži, beži! A što? Odustajemo, definitivno odustajemo. I sparno je, tako nekako vazduh je baš ono, kao u džungli nekoj. A komaraca koliko ima, baš odvratno. Hlad je kardio mašin, osim što trči ili grize svaku granu. Znaš koja je vjerojatno oće da si ti rodiš u ovoj šumi? Abnormalno mala.
dobro, stvarno su dobre patike, nema šta. Mislim će mi biti lepe bar par dana. Na meni njene patike nisu čiste, tako da naučio sam da živim s tim. Evo, završio sam danas jednim lepim trčanjem. Opa, želim za ovaj video da imam baš čista dan što se tiče i ishrane i treniranja. Hala, hala, baby, you call I can hear a thing. I got my service in a club, you see, see. Whoa, whoa, what did you say? Are you breaking up on me? Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Just a second, it's my favorite song they're gonna play. And I cannot text you within my drink, my head. You should have made some plans with me, you knew that I was free. And now you won't stop calling me, I'm kinda busy. Stop calling, I don't wanna talk anymore. I got my head and my heart on a dance floor. Stop calling, I don't wanna think anymore. I got my head and my heart on a dance floor. Reka se će izgledat kao Eminem, ne kao jaje koji jede Eminem za doručak. Toliko sam umoran da nemam šta kažem. Samo želim da mi se nastavi život dalje. To je najgora kosa koju si imao ikada. Našao sam rješenje za kosu. Maj sviđa, bret. More, Dario! Goca upravo dobila ideju da ja kuvam nedelju dana. Tu ideju je dobila dok sam ja napravio ovo. To je pire krompir s parmežanom, sa žijom kobasicom, krastavcima i cottage cheese-om. Evo, možeš probati pačup, ako se sviđa, ja ću kuvat. Jesam ja tebi sve pojel što si ti napravila? Nekad nije bilo dobro, ja ti nisam ni rekao. Nema da laž. Ovo mi je, ljudi, najbolji kombo. Glam klip o svesti AI-a. Jedem ovako savršenstvo. Aj, taste test, ovo nikad nisam ni ja probao. Ako izvučeš kao picu. Možeš se pojesti. Da ja promijem za ovdje sam. Eto, poredi s tvojim današnjim ručkom. A ja šta ti kritika, šta ne ode? Ko da jedeš gumom na mre. Jao, ja se zaboravio da sam plav, brad. Ne, ovo je baš loše, ovo sam loše napravio. Zato što nemam nikove sastojke bolje. Ovo je bilo ono šta imam pa sam ubacio. Pa ti daš, ja kad kuvam za nas. Ti odeš i kupiš. Kupim, pa možeš i ti ići da kupiš, nema šta gledati. Gde mogu ići u 12 da kupim, šta? I zašto jedem u 12, to je pitanje. E, ima sam emotivni crash neki, pa imam jako loš odnos s hranom. Laku noć, ajmo, ćao. Kako se raspao taj moj obrok, tako se raspao i ovaj klip i trening sa hladom. Sve to bilo zbog putovanja na koje idemo. Sad se upravo pakujemo, tako da zbogom Srbijo. Idemo na veliko putovanje. Nismo imali vremena da snimamo to s hladom, trenirali smo ga. Sad nisam imao vremena da snimam taj klip. Kad se vratimo sa putovanja, nastavićemo taj klip. To jest, počet ćemo ga iz početka. Krećemo na putovanje za 10 sati. Ja sad završavam montažu ovog klipa. Pakujemo se i pičemo. Pasoši su spremni, čekaju vas brutalni klipovi. Ali za sada, zbogom Srbijo.